Zdravo, kako si, otkud ti? Evo, nije loše. Došao sam da uzmem neku potvrdu. Ma, pusti sad potvrdu, nego kaži mi ovako, šta ima novo? Šta se dešava kod tebe? Loše, evo, izgorela mi je kuća. Nesreća, velika nesreća. A nije mi to loše, jer sam od osiguranja dobio više nego što je ta kuća vredala. Sreća. Sreća, velika sreća. Ma nije, eto, pre dva meseca mi je umrla žena. Nesreća, velika nesreća. Pa jeste, nego, eto, ženio sam se skoro s ženom koja je i mlađa, i lepša, od prethodne, čak i bogatije. O, sreća, sreća. Ma i nije baš sreća, jer vara me sa doktorom koji živi preko puta naše kuće. O, nesreća, nesreća. Nije mi to loše ovo, jer kad god taj doktor dođe kod moje žene, ja odem kod njegove žene, pa se eto tako malo mazimo, mazimo. O, sreća, sreća, Boga mi sreća. Ne, sve to nije ni sreća, ni nesreća, nego eto tako, nije loše. Zavod Crvena zastava. Alo? Dobar dan. Je li istina kao što sam čitao u novinama da ste uspjeli nedavno da proizvedete vozilo u rekordnom vremenu od 4 sata, 35 minuta i 57 sekundi? Jeste, gospodine, pravo ste. E pa, da znate, gospodine, izgleda da sam ja nesrećnik koji je kupio to vozilo.